Znam od malih nogu i već kad je došao, primetila sam da je prilično sretan na časovima, da ga to sve zanima. Iako je bio čak i pomalo mangup, videla sam da dobro upija sve što mu kažem i videla sam da bi možda ta tambura mogla da bude deo njegovog života, što se kasnije ispostavilo, išao je kod mene u nižu muzičku školu, kasnije se opredelio za srednju muzičku školu, a sada ima planove i da nastavi i tako dalje. Još od malih nogu sam krenuo da učim Stipana Jermazovića. Počeo sam da sviram bas prim i kada sam završio osnovnu školu, znao sam da ću upisati srednju muzičku školu, zato što sam uvek javio ljubav prema muzici i prema sviranju. Svakako, posle srednje škole, iako na toj akademiji nema tambura, ja ću svakako pored akademije da se družim sa tamburom. Moram da priznam da je Ištvan jedan specifičan učenik, zato što je on sve želeo na brzinu da nauči. I često mu se dešavalo to da nije imao strpljenja da iz početka ispoštuje sve to što piše u notama, sve što se od njega zahteva. Pa smo zapravo kroz proces školovanja dosta vremena posvetili tome da ne može samo ovlaš pročitati note, da ne može samo jedan deo, nije dosta samo tonove, to mora da bude i stilski, precizno, mora da bude i dinamički, lepo, uobličeno. I kad smišlja tu dinamiku, da je smisli onako logično od početka do kraja, a ne samo na brzinu, e sad mi je ovako, sad mi je onako. Ima u muzici i te improvizacije na licu mesta, ali ipak moramo ispoštovati ono što je kompozitor zadao. Tako da mi se čini da, eto, možda taj jedan njegov, ne bi da kažem nedostatak, ali tu njegovu želju da što pre nešto odsvira, smo morali malo da usporimo zato da bi uspeli da pročitamo i da izanaliziramo sve detalje. Da li ste uspeli u tome? Pa, mislim da jesmo u velikoj meri, sad vidim onako da je malo sazreo, ima više strpljenja, pažljiviji, iako ima još vremena da posveti pažnju i tome. Ištvan je učestvovao na takmičenjima, išao je na takmičenje, republičko takmičenje prošle godine gde je osvojio prvu nagradu. Takođe je išao na međunarodni festival Maksa Popov u Pančevu gde je takođe dobro prošao, osvojio prvu nagradu. Iako se on bavio mnogim vanškolskim aktivnostima u kojima smo nekako zajedno učestvovali, svirao je u Subotičkom tamburaškom kvartetu sa kojim smo čak bili i u Belgiji na takmičenju mladih instrumentalista i jako smo se lepo proveli, dobru nagradu smo takođe osvojili, prvu nagradu, tako da lepo smo prezentovali instrument koji nije specifičan u tim klasičnim krugovima i mi uvek imamo tu neku potrebu i želju da pokažemo da tambura može da izvede kompozicije i klasičnih kompozitora, da može da svira i klasičnu muziku, a ne samo narodnu koju ljudi prvenstveno zamisle kad čuju reč tambura. Pošto za tamburu nema neke specifične literature koju mi prolazimo u toku školovanja, mi sviramo i kompozicije za violinu, i kompozicije za flautu, i za obou, i kombinujemo stalno novi repertoar, tako se upoznajemo sa raznim kompozitorima i mi se zapravo nismo ni ograničili na jednog kompozitora kojeg bi obrađivali, nego smo više obrađivali razne kompozitore da upozna, e ovako je stvaralaštvo ovo kompozitora, ovako je stvaralaštvo ono kompozitora epohe, kompozitora koji je pisao u ovom vremenskom periodu, da bude što više svestran. Ištvan sada trenutno ima svoj mali tamburaški sastav, sa njima trenutno više svira narodnu muziku,
pesme, kola i tako, što mi takođe jednim delom na časovima proučavamo i analiziramo, a ovde u školi se bavi, tako da kažem, klasičnom instrumentalnom muzikom. Sviram u bendu Ansambl Sam, koji već postoji duže od 5 godina. Sviramo na raznim manifestacijama, proslavama. Koji je repertoar? Repertoar? Pa, više narodna muzika, zvonjaci. Uglavnom sve? Uglavnom sve, da. Na što si posebno ponosan? Tambura mi je omogućila da vidim više nego moji vršnjaci. Koje zemlje su u pitanju sve? Belgija, Mađarska, Hrvatska, Izrael, Crna Gora, Italija. Devojke su nekad jako volele tamburaše. Kakva je danas situacija? Danas kakva je situacija? Pa nije se promenila. Vole i dan danas.